I ćao svima, evo nas Serbian Info Gaming. Danas pravim novi tutorial kako skinuti pesmu. Evo, ovu pesmu ću izbrisati, pa ću sad opet da je skinem. Kliknut ćete Google Chrome ili Mozilla ili Explorer. Sad kliknete da vam se uveća ekran. Sad pišete. Ili klikćete, samo pišete youtube.com, da ću vam link koji ćete naći na YouTube-u. Kucate ime pesme. Aha, ime dio. Witch Doctor. Jezivo. Nećemo la la la. Moramo la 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 iz la. Samo prekopirate ceo link, kucate, ili ne morate, pa će vam biti svejedno u deskripciji, YouTube MP3. To nam se očita. Vi kliknete pretvarač. Onda izbrišete ovo, svima će biti isti link. Kliknete na lepi, evo, pretvori video, evo, pojavi vam se, vi kliknete preuzmi. Ili download, zavisi šta vam piše. To vam se učita, sad ćemo začekati malo, sad ćete za par sekundi. Evo, učitava se, samo ovo da se malo pojavi. Evo, sad stavimo, palimo. Prali vezu. Eto vidite, radi. Hvala što ste gledali. Lajkujte, subscribeujte i šerujte. Uživajte nadalje. Napredujte na YouTube-u. Ćao.